Kako sem Kaj pa dela ona? Na travi je, na njivi je. To je jest, ona je jest. A mi piše, kaj se mora narediti? Baba in mama odhajata. Baterije. Nahrani kužke, vzemi s sabo vse kužke. Ta spisek lahko obdržiš, vedno To to. je tle, Ja. checklista. Ja, A to isto. a vhodna tudi? Kva? Vhodna vrata zaklen. Ne. In ko greš dol na prvi pogled, vrni se, da preveriš, kaj je res. Čudovit dan za biti doma. Še ptice to vejo. Kje imaš psa? Psa ne vem, imam pa eno novico in sicer sem se zaročila. Kjera budala je tebi na roko dala kaj? Ti, ki nisi vodala. Majki jo bo šla pa poiskati. Mogoče tam je, čakaj, bo tam zastavila. Ohoj, hočete više, bret. Ovo je ključ u šupu. Nikad vi otići. A to si srček naredil? Ne. No, za dijamant. Žal, vjerujem da ti je žal. To pa vjerujem. Vi nešto odašte, ali polako idete. Ti nešto polako. Vi to nešto polako, bre. Staršovi odaju. Čovječe, koji vlogeri, sve dokumentirano i zagrljaj. Ej, Vesna se ne bo objemala. A kiša, onaj šećera. O, daj. Utače ti. Pa kisni. Ajde, čao, vidimo. Ne mara kiše. Hvala, čau. Čao, čao. Vidimo se. Ja, hvala, čau. Kje so psi? Ej, to me jim podal tam? Ne. A Kada? ja. Daj še unga, mene enega. Kaj? Še meni daj enega. Kje si, Alfa? Nijemo nič za jest tokrat. Nema. Da, jaz bi šel nazaj. Pa probam, da ne pade. Pa si, če malo sem možgane začneš uporabljati, boš hitro ugotovila, kako se da s tem stojatom delati. Vrtim dol. To spustim dol. Ne, ti ne razmišljaš, sprašuješ. Opazuj, pogruntaj. Kapaska se boji. Veš, pa kako. In kaj bomo počela danes? En film, malo NBA moramo skupaj igrati. Okej, ja, to. En sprehod, nahraniti pse, iti kaj malo en krog z avtom, zaspati na morju malo. A pol jutri že stati? A pa bova pol tako, jih prespila, pa pol še enkrat nekaj prespila. Ja, razmisliti. Bomo videli zdaj, kaj bomo najdeli. Haring je. Ja, To je ja. haring. Se je. Ideš v Bosni, jedeš čez Alpe, to je haring. Ideš v Sloveniji, jedeš potico, to je haring. Ideš v Italijo, jedeš čez Alpe, to je haring.
teren. Pol. Pade. Ko mi je prišli, so se začela snimati in so v avtu in je polepa svetlava in ko gledam in rečem, bolj sem lepa, tako, a pol je simpatično, vse skozi. In potem, ko pojeva dran, Ti boš izpadla narcisoidna. Ja, to je res. Zelo. to ne bo šlo. Mislim. Oba, Ja, če že to delamo, itak že moraš je biti mar najbrž si tega. malo nagnjen. Pa če ti je všeč to delo, vidim, da mi je kar všeč. Ful zabavno. Pa zdaj pa se Kaj da pogovarjamo. je še anekdota? Ja. Ej, kje si? Kako si? Kaj pa ti kaj počneš? Ne, to Daj še ti najbolj svojega lepo, da objava. sploh ne rabiš poslušati. Ja, ne rabim slušati, kao. Jaz sem v tem. Moj jaz. Ti imaš mene, da gledaš. Tako da prosim, gledajte nas še naprej. Subscribe, Sam kaj se... like. Koji že oni, lovari, ja, hejteri ne. Tako koji že. Može hejter. Može hejter. Ni brez hejta, ni lov. Boš najlepša punca. Zdaj to. A? Najlepša punca na tem svetu. Lahko še lepša. Oh. Oh my god! Kako si lušna! Wow! Lepota itek nosa. Tukaj. Tukaj je. Tvoje je sigurno. Čisto Ustavila vsa. se. Prav vstaviš šakle. Šla je tako in je rekla, bom tle, ne grem tle. gor." Dobra. Zapali cel grad! To je bolj. Smo v Bosni. Zapali grad! Ali koliko jih pa zdaj tebi stane? A pa če skuham, no? Če jih je zdaj 7 jajc, Ja? pa zdaj jih 3 porabiš, koliko ti jih bo ostalo? 4! Ja! 4 pa me za jutri! 4 jajca! Ja! Tebi se bo dan gledati 1 uro dolg filmček, pogledati, kaj je dobrega v njem in ga zmontirati nekam. Bomo videli. Še! Evo mene, dušo moja, došao sam tebi danas. Nema više. Alo, kolomarice, daj još jednu pivu. Alo, kolomarice, jel znaš ti da sam ja? Šta si mi ovo dao? Šta piše? Rakija neka. Domaća, Kakva je ovo rakija? najbolja rakija. Pa šta je ovo, kakva muzika ovo, šta je ovo? Ne čuti se, ali baš je dobra. Šta piše neka Jana? Znao sam ja nekad jednu Janu, jao. Jana, gdje si sad? Šta radiš Jana, kako si, šta radiš? Kako ti je ovo šak neka banana tu, neću banana vidjeti.
daj neku rakiju ili nešto. Kad završavaš ti konobarice? Nikad. Da idemo kod mene da nešto popijem. Ha? Da idemo nešto da popijem. Ha? Ćemo da zaplešemo malo. Pa vidi kako dobra muzika. Ajde da malo zaplešemo. Ha? Konobarice? Zašto si tako? Šta imaš u ovo nešto? Šta ti ti? Šta pišeš? Knjigu? Ha? Drži se šanka, šta će ti knjiga? Kakva knjiga? Šanka? Tu je život u šankom. Ne u knjizi. Daj mi nešto. Daj mi nešto da popijem. Šta ti mi da nemam jaja? Kako te nisam, ko te je vaspitao? Daj mi neku rakiju nešto da popijem. Alo? Pa vidiš da jedini sam ovdje, daj. Kako, Nasti? Šta si mi uradio? Ne, malo se šalim. Kad završava? Nisi bacala ti? Kad završava? U 11. U 11? Pa dobro, nemoj kad budeš išla samo kući, nemoj se bojati. Što nisam dojela? Malo se šalim. Ja ću to odmah. Imaš puno dinamiku kući. Imam ja kuću 3 sprata. 3 sprata kuću. 13 kopi. A jesi ti neko dakle si ti? Dakle si? Kako ti je ime? Puška. Puška. Bože ime. Goreg imena nisam čuo. Ima jedno gore, znao sam ja jednu Sloveniju. Ona je bila Urša. Katastrofa ime. Ovo, ko je od Pijandura, ja ili ti? Pa ti proli... O Bože, pa ti si najgora konobarica ikad. Ovo još povraća, vidi je povraća! Pa kakva je ovo kafana gdje je Pijandura najtrijezniji. Konobarica je povraća. Nisi u redu konobarica? Jesam. Hoćeš malo vode da ti dam, nemoj rakije. Dobro je. Bože, daj. Daj s muzikom. Opa! A to sve cesta. Ne, jedna druga. Znam da skoči još. O, nešto mi. Konobarica nešto mi u srcu. Ja? Pa šta? Nešto me žiga. Mislim da je to. Mislim da je ljubav. Ljubav do tebe. Ti gledaš. Srce me boli samo kad te gledam. Pogotovo kad si povrećala tamo. Tako fino povrećaš. Fino ti izgleda curek imaš dobro. Fino sama sebi kostu da žiš baš. Baš dobro. Dobro povrećaš. Kako si tek onda kad ne povrećaš? Kad si triježna. Ti triježna kada? Ha? Malo sam morao reći te stvari, ovo
da me pusti srce. Ljubav nekad jednostavno ona mora da izađe u obliku riječi. Zato sam morao da riječi. Ako je moj... Maj se prebranje, mogla si zube opet isto. Upamlećala si na mene. Malo rakije da brete da očisti ovo. Čekaj samo da vidimo mi se ovo na računalniku. Ja i radim. Nije šta pauza, radim ja. Ja radim, imam neke pravim ove filmove i to. I sad ja... Aha, u knjigah ni prehodnost u filmih pa ne. Kakva knjiga, ko knjige čita i piše, to budala samo radi. Sad je sve video, slika, rakija, video, slika, kafana, to ti je život, ne knjiga. Kako knjiga? Šta sam pisao? Pišem... Šta piše? Daj da pročitam. Daj da pročitam. Ti ništa ne. Daj. Šta ima? Ima kozice, ima pičić. To isto može. Možda se i to naručiti. Pičić. Može se naručiti jedna čaška pičića. A? Može se to. Otvorit ćeš prozor sama i bez sreće upalit ćeš penje. Što su ti smiješ, šta ti je? Ti malo, Stijana? Šta imaš napisano? Vidi. Znam ja šta piše. Voli majke. Tu piše o meni si. A ja dolazim ja često, vidim ja kako ti mene gledaš. Slikaš me. I onda otvrće, na mene misliš. Kad drkaš se i kurac. Koliki? 30. 30? Da. Ne znam, mogu 30. Tvoj? Nema broja uopšte. Ne može se. Nisu toliko brojeva. Nisu izmislili brojeva. Ne može. Šta si? Imaš šta plest? Da. A? Banana ima. Šta je ovo? Šef, došla. Ne. Lako, šta je inače? Imaš malo? Nemam. Sad ga nemam. Nemaš malo? Sad ne. Kako nemaš? Ko te onda? Ko te malo? Ali svak večer je Ti si znači opušten, a? Da, malo nešto. To je nešto. Ja? Pravna muzika. Hoćeš jaja? No ima meni jaja, bude jaja imam među nogama. Imaš šta ovako? Sisnjak na ovo. Može li sisnjak na ovo? Može. A nemaš ti ništa. Možeš ti s njega nogama. Ne, nije. Ovo imaš malo blizu. Može guzno. Ima li ovo? Ima li tamo, imaš kakav krevet tamo? Da, Moram ima ići puno kreveta. da mi pokažeš malo Mhm. gdje su ti rakije i ove. Pa da. Da ja provjerim koja je najbolja, pa ću onda to naručiti. Šta ćeš A? pokazati? Ajde. Dobra rakija je jebote. Baš je bila dobra rakija. Ništa.
Idem ja, ovo mu na moj račun, ovo što sam popio. Ajmo ovaj računalnik, ništa, ajde.